štab za vanredne situacije zasedao, donio je dve odluke, jedan zaključak. Zaključak se odnosi na preporuku gradonačelniku da se ukine vanredna situacija, a drugo je naredba da se deangažuju sva sredstva i ljudstvo koje smo do sada angažovali u ovoj vanrednoj situaciji. Posle 43 dana vanredne situacije, danas u 9 sati je prekinuta vanredna situacija.